Malena, noćas te vodim, gdje do sada još nisi bila. Veruj mi, bit će nam ludo, daj opusti se. Malena. Popularni i šarmantni pevač Marko Vanila odlučio je da posle Malene i 300 čuda obraduje svoje obožavatelje novom pesmom, za koju je ovih dana snimio i spot. Prava pesma je sigurno ovaj stigla, prava isto možda isto stigla, vidjet ćemo, nećemo da se zalećemo. Doduše, mnogo sam zadovoljan, Vuki, tebra, ludilo, publici svi vidjeti isto kao meni. Ja sam prosto oduševljen s pesmom, duže smo čekali, mi tu pesmu već pripremamo pa skoro pola godine. Nismo namjerno žurali jer smo bukvalno svaki detalj, to je kod mene poznato da sam veliki perfekcionist što se tiče ove muzike, je bukvalno svaki delić smo gledali da bude na mjestu, da to zvuči sve kako treba, da bude opet klubska varijanta kao što smo navikli kod mene. I do duše stvarno sam prezadovoljan. Znači. Marko je jedna večita inspiracija, on je čovjek, rekao sam da generalni sponsor mora hitno mu bude Red Bull, pošto je, uvijek se ponaša kao da je upao u bure sa nekim energetskim napitkom i ja te pravim neke pesme koje nisu u skladu s tim, tako da inspiracija nema. Kako smo krenuli sa prvom pesmom koju smo radili zajedno je bilo 20 godina, druga se zvala 300 čuda, bilo je logično treća pesma bude još neka veća brojka, pa se zove 1001 avantura. Glavna uloga u spotu poverena je njegovoj prijateljici i izazovnoj manekinki Sari Trajanović. Ja sam, kao što sama znaš, sa određenim ljudima sa farme ostale veoma dobrim odnosima, faktički smo prijatelji i tako će i ostati. Naravno da sam prihvatila ovaj poziv, ozbiljna je produkcija u pitanju, ozbiljni ljudi rade na svemu ovome, tako da će biti i odličan spot i jedva čekamo da ga vidimo. Nas je zanimalo i šta Marko ima u planu posle 1001 avanture. Sljedeće zove se ovako. Sipaj da ubije. Znači, sipaj, rokaj, lomi. Tako da, očekujemo naravno i sljedeću pesmu da isto bude hit kao što će biti 1001 avantura. Veselu i raspoloženu ekipu ostavili smo da vredno rade na spotu koji ćemo moći da pogledamo za 3 nedelje. A novo viđenje smo zakazali uskoro kada pevač planira da snimi spot za svoju novu pesmu Sipaj da ubije, za koju očekuje da će biti veliki hit. Dolazi vikend, ajmo do kluba, pa da piješ sa mnom do jutra, kada se skupi ekipa luda, o tome svako priča sutra. Sada još nisi bila, veruj mi, bit će nam ludo, daj opusti se. Malena, ako ti želiš, ne mora baš niko da sazna da moja bila si i da tako dođe.